dan. Da, sad ću da vidim. Dobar dan. Dobar dan. Kako smo? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, kako ste? Gazdarice, idemo napolje, gazdarice. Odmah. Nemoj više da spavaš do podne. Je li jasno? Jelena. Gdje je onaj? Bolestan, ukočio se. Gdje je Ivan? Eno ga, nosi vodu, nosi vodu. Od ovog trenutka, dok ja drugče ne kažem, pomoćnik si Miki oko svinjaca. Znači, čistiš svinjce, hraniš svinje i svinjama malo hopa cupa. Znači, nemoj da se smiješ. Nemoj da se smiješ, dobila si zadatak. Što da se smijem, baš je simpatično. Dobila si zadatak, gazdari si, idemo napolje. Mene? Dok je bio bolestan, nisam pišao jutro. A je li bio neko ko svinja jutro? Od ovog trenutka ti je pomoćnica Simonida u svincu. Provalio, ovo sad kada ću kucu provizio, sad sam tri prebacivo. Molim, kako? Pođi sa mnom. Gazdarice, idemo. Jer žene nisu dobro zakucale tu mogli, sad ga ne popravljaj. Popravljaj. Jel u redu? Gde je gazdarica? Evo me. Gazdarica, ja sam čuo neku kaznu, nešto, a? Joj. Molim? Joj. Šta ima Ivan? Joj, koliko kokošaka. Nemoj, pravila su pravila. Ivane, molim. Dok je gazdarica u kazni, dobro. Ti ćeš je budeš pomoćnik, dobro. Da je pomogneš oko dobro. Tog zadatka. Znači, da je pomogneš, znači ona mora da uđe u kokošinjac. Dobro. I mora da kupi jaja, mora da hrani kokoške od... Ali proko, kad ih ja budem hranila, će skoče na mene. Ma neće, bre. Ma neće, bre, da skoče. Co se plašiš, bre, ženo? Sad su mi rekli da će skoče na hranu. Ma neće, ne boj se, bre. Pa vidiš koliko je kokoška, kolika si ti. Ma ja ću stisnem zube, nije to. Ajde, pa stisni zube, bre, pokaži zube kokoškama makar ovde. A šta ja radim, proko? Ja ću se... Vadiš ruke iz džepova, to je broj jedan. Dobro. I pomažeš je oko toga, ako je slučajno napadne, obori petog i tako to, da je spašava život. Eto šta da radiš. Vidi kako te gledam. Ajde, ulazi. Roko, neće petaoš ako me pojuri stvarno? Ako počne da jede, imaće šta da pojede i ostaće. Idi, vidi je li ima jaja unutra. Slobodno. Gde da uđem? U kokošinjac. Ajde. Pa nema šanse. Pa dobro... Pa vidi. Pa vidi, ide na mene, bre, vidi! Divna? Vidi, budala je, ova luda kokoška. Divna, dođi vamo, Divna. Beži. Beži! Ma ima druga, idi slobodno unutra, bre. Beži! Ajde, prođi, Divna, evo... Nemoj ti, vadi ruke, džepo, izlazi odate. Pa daj, pokažem sam. Beži! Nema šta da je pokazuješ. Ulazi. Ajde! Vidi ga peta unutra. Pa uđi unutra. Ajde. Slobodno! Beži! Ajde! Samo viči, iš, iš. Iš! Ali moraš da kreneš. Ma idi slobodno, ne gledaj. Ma gde da ućem sad ono ušao unutra? Šta ima veze što je ono unutra? Ajde, ulazi. Gde da ućem, bre, proko? Ajde, sa mnom. Daj ruku. Daj ruku kad ti kažem. Ajde, ulazi vam. Ja ne ulazim! Ulazi vamo, bre, ulazi kad ti ja kažem i ne boj se. Ulazi vamo kad ti kažem. Čekaj da vidim prvo! Ovako, dođi vamo. Pa neka ga uđi vamo, ne boj se. Proko! Ulazi vamo, bre. Evo ti ove gnjizdare ovde. Šta ću da radim? Morat ćeš kad bude snele jaje da pokupiš i doneseš u kuću. Gde odatle? Odatle. Znači samo to ti smeš da uradiš. Vidi sad da li su... Samo to ti smeš da uradiš, jel ti jasno? Dobro, nemoj da... Neće. Alo, gde ćeš na mene sad? Kuku Bože. Ko je ovo radio? Bajs. Jesmo se razumeli? Da li je bio zadatak da se uradi samo ovaj deo? Vajs, duđi vam. Ovo kuće više neću vidim u ekonomskom dvorištu. Dobro. Vidite kako ćete to da rešite. Ne! I to odmah. Dađi! Dađi, Roki! Odmah hoću da rešite, neću da ga vidim više u ekonomskom dvorištu. Ajde! Zovi ma... Radite šta hoćete sa njim. Da. Miki! Zovi Marka da uzme Roki odmah. Biće držalica ova. Ajde, dađi! Doneću vam još jednu sekiru da napraviš držalicu. Molim te, malo jače držalica, ako imaš bagremol nešto. Jel ovo drži? Dođi. Dođi, Rafki. Donesi mi, nemoj da je... Slomili ste jedno? Slomio. Vajs, zadatak je bio da se ovaj obor pregradi na ovako, a ne ceo. Pa dobro, dođaći mu. Sad nađi materijal i pregradi mi ovo. Znači, ovo su dva odvojena boksa. Znam, ovde nemamo šarke.
Gde nema šarke? Dođi, dobit ćete Raki. Dođi, Raki. Dođi, Raki. Vidao sam. Sam i merdi. Proko, šta je Anadži? Šta je moja pomoć? Proko, treba mi ovamo za opće. Dođi, Raki. Ajmo. Da je čuo strah kad krene u kokošar, ali ona mora da uđe, ne ti. Dobro, znači ja ne... Jesi me razumeo sad? Dogovoreno. I pusti ruke, šta mi prekrčavaš ruke i gledaj? Pa gledaj, držimo ovako. Pa druži ruke normalno koji svaki muškarac. Nemoj da si igraš klikera sa njima. Dobro, samo stojim, znači. Jel unutra ove... Hrane, hoćeš da se... E, nemamo za piliće. Imate, sve ste dobili. Da, da, dobili. Sve ste dobili. Gazdarice, ne smiješ da spavaš. Kad si gazdana ima... Jesi spavala danas? Sad sam ležala, nisam spavala. Ne smiješ da spavaš. Sve mora da držiš pod kontrolom. I kokoške. Dođi, Raki, Raki, ja dođavamo. Evo borba. Znači, ja sam vama... Isterat ćemo oko, vidjet ću. Dođi, Raki. Ajmo! Šta je se ovo desilo ovdje danas? Ma ove tri daske su